Naš učenik Dimitrije je februara meseca u saobraćajnoj nesreći izgubio, nažalost, nogu. Mi smo kao kolektiv sakupljali novac u nekoliko navrata, međutim, nije dovoljno, ni taj novac nije dovoljan. Pa smo onda došli na ideju da napravimo kolače, kolektiv ekonomske škole. Napravili su kolače, a učenici da prodaju, da eto i na taj način nekako animiramo ljude, da upoznamo građane sa problemom koji ima Dimitrije. I da pomognemo koliko god možemo. Akcija je spontano potekla, ljudi su divni zaista, ostavljaju novac, uzimaju kolače ili ne uzimaju, ali važno je da će Dimitrije da vidi da smo svi uz njega i da ga nećemo ostaviti samog.